Automedija. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Na sav glas. U čemu je čar svakog takmičenja ili života uopšte? Mnogi će reći pobediti ili ostvariti zacrtani cilj. A ja bih opet pre rekla u borbi i neizvesnosti. Napor i izgaranje da pobedimo ili ostvarimo neki cilj je ono što nas ispunjava pod uslovom da je sama borba ili takmičenje fair. Ipak u životu nije sve fair jer je više stvari koje sve manje zavise od uloženog truda i talenta. Lobiranje je postalo jače od bilo čije volje i vrednog rada. O talentu i da ne govorim. Sa mnom se složila i pevačica Goca Tržan koja je za Automediju na sam glas izjavila da su čak i muzički festivali u okruženju namešteni. Goca je prokomentarisala i neke državne propuste. Više u nastavku. www.autobrief.com Autobrief. Sadržaj koji osvaja. Autobrief.com Na sav glas. Sećam se jednog perioda kada si mogao da kupiš sve što poželiš. Treba ti diploma? Ma nema problema. Doneseš indeks, staviš par hiljada evra unutra i dođeš sutra po diplomu. Pitaju te samo koje ti je zvanje potrebno. Pasoš je vadio ko je stigao, cepale su se kazne pred tadašnjim nemačkim markama, a ljudi sa belim mantilima nisu hteli ni da te pogledaju, a kamoli da daju dijagnozu ako im ne staviš ruku u džep. Da ga napuniš, naravno. Na svu sreću, to vreme je iza nas. Nije lepo što ste se sad ironično nasmijeni. I pevačica Goca Tržan se ironično nasmijala kada se mu iznela ove činjenice. Ona smatra da se sve unapred zna, u bilo kojoj sferi društva. Klanovi uvek lobiraju za svoje i mi tu ništa ne možemo. Pa pogledajte samo festivale koji se održavaju u okruženju. Sve je unapred dogovoreno. Ističe Goca na sav glas. Uglavnom se uvek unapred sve zna, moram to da kažem, ali ja dolazim na festival i imam vrlo stroge kriterijume kada me pozovu, a to je da mi isplate sve troškove mog pojavljivanja i honorar. Tako da ja svoju nagradu uzmem u principu unapred. Uopšte me ne zanima ko će da pobedi jer mi to nije prioritet. I dođem da promovišem pesmu i da malo podignem prašinu, jer uvek gde se ja pojavim tu se dešava nešto što je zanimljivo. Prema tome, tamo gde me vidite na festivalu, uopšte nemojte da sumnjate da sam već dobro sebe osigurala. Prosto, iz jednog prostog razloga što zaista kad krenem u suočavanje sa festivalom, prvo ih odbijem jedno 10 puta, pošto to obično budu jako uporni ljudi, onda mi iznese svoje zahteve, pa oni ih uglavnom ispune i zato se pojavljaju na festivalu. A zašto to tako da se unapred sve zna? Da li se festivali... Zato što je ovo takva zemlja, zato što mi imamo zemlju gde vladaju klanovi, gde vladaju kojekakve spletke i tako dalje, tako da u principu, mislim, tako je u svim sferama života, ne samo u muzici. Muzika je možda najočitija, ali vi danas ne možete da se zaposlite ako niste članovi neke stranke ili vam tečaj ili švaler nije na visokoj funkciji, tako da je to, mislim, to je odavnila tako u ovom zemlji. Unapred određeni rezultati i posao preko veze nisu jedine stvari kojima pevačica Goca Tržan daje negativnu ocenu. Boli je i činjenica da su njena prava u neku ruku ugrožena. Ako uzmemo na primjer situaciju sa nacionalnim manjinama, vidjet ćemo da oni imaju veće prava u našoj zemlji nego mi koji smo vekovima ovde, smatra Goca. Ona nema ništa protiv toga, ali se pita gde je nestala ravnopravnost, pa čak i prednost domaćeg terena, navodeći očigledan primjer. Smeta mi to što živimo u društvu gde ne postoje jasno određena i zakonom regulisana ljudska prava. Pri tom mislim na sva moguća ljudska prava i na ljudsko pravo da greši i da misli šta hoće, da se obuče kako hoće, da glasa za koga hoće. Smeta mi to što se u ovoj državi sve se koristi, znači svaka situacija se koristi. Konkretno, ne znam, ovo posljednje čega se sećam, to je to neko izbacivanje Roma iz tog divljeg naselja. Mislim, ja zaista imam puno prijatelja Roma, to nema nikakve veze s tim, ali kakvo je moje pravo u odnosu na jednog Roma? Znači, ja sad da podignem straćaru bilo gde na nekoj livadi, u sred Beograda, očistili bi me za 2 sekunde, mislim, zato što sam bela Srpkinja, a da sam Romkinja, to bi bilo rušenje ljudskih prava da ja podignem kuću gde god hoću. Te u tom smislu, eto, to je, o takvim apsurdima me izluđuju. Goca je na sav glas dodala i činjenicu da su sistemi vrednosti u okruženju poremećeni. Ipak postoji sitnice koje život čine ispunjenim. Prijatelji, porodica i toplina koju dobije s njihove strane utiču da ova pevačica ostvaruje sebe u svakom trenutku. Velika želja je da se konačno reši pitanje autorskih prava, jer, kako kaže, za 15 godina karijere nije dobila ni jedan jedini dinar kao izvođač. S druge strane, porezi na autorski honorar su sve veći i veći.
Šta je to što vama smeta ili čime se ponosite? Recite na sav glas. Očekujem vaše komentare. Pišite sanja@automedia.com. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interaktiv medijska grupa.